Dobrodošao. Hvala, bolje vas našao. Prvo što ću to da kažem, drugo, pretpostavljam da znaš gde si došao što se tiče tradicije, košarke i tako dalje. To da, znam, ali i prvi put sam u Piratu, mislim. U životu? Pa igram slučaj, nikad nisam došao ovde niti da igram, niti da posetim Pirot. Ali stvarno i lep grad i prijatni ljudi i prihvatili su me super i za sad je stvarno sve odlično. To je ono, na prvi utisak i prvi pogled, je li tako? Pa da. Znači sve je okej. Okay. Tako. Ono što me interesuje to je šta si nao pirotski košarci, pretpostavljam da si čuo, da yes. Znaš Karija Peštića, da, prošle godine smo igrali dobro. Da, da, da. Tako da nadam se da smo ovih prvih dana opravdali to tvoje. Jeste, naravno, zbog toga sam prvenstveno i došao, pre svega na poziv trenera. Mislim da mogu da napredujem i da možemo da napravimo neki uspeh ovde dosta veći nego prošle sezone. I eto, vidjet ćemo za sad i stvarno sve super. Mi smo podigli lestvicu sad na više nivo, da tako kažem. Sad ova publika ovde, vidjet ćeš, dolazi u punom broju. Očekuje možda bolje od onoga prošle godine. Biće teško. Mi ćemo se truditi da privučemo što više. Nadamo se da će biti koliko toliko, makar isto kao prošle godine, ali možda i bolje, vidjet ćemo. Nadamo a što se rezultata tiče? Pa, mi težimo ka tome da bude što bolje. Naravno, eto, vidjet ćemo pa šta bude. S obzirom da si prvi put u Pirotu, s obzirom da prvi put govoriš za naš radio i za naš portal, ajde malo o sebi. Pa, mislim, šta da kažem, ono... Gde si bio, gde si igrao, gde si ponikao? Pa, 15. godine sam bio u Vojvodini. Tu sam igrao i kadetsku i juniorsku ligu. Posle toga sam bio u prvom timu i Novog Sada, onda igrao slučaj, sam prestao da igram nešto košarku, pa sam se vratio, otišao u Meridijani, sam bio 3 godine, posle toga u Tamišu i evo sad sam došao ovde. Ovu ligu znaš? Da, poznajem vrlo dobro. Kako se čini ovaj prvi utisak što se tiče našeg rostera? Sve odlično, stvarno, baš sve super i odlično. Dobro se radi? Da, vrhunski trener je stvarno je dobar, radimo, pa vidjet ćemo, nadamo se da će biti super. Ono što je krasilo ove momke, to je izuzetna atmosfera u svačionici, da. Velika borba, ja bih rekao neki fluid koji je postao između njih i publike. Pa i sad stvarno da kažem za to, pre svega momci su jako su mi dobro prihvatili, atmosfera je... Baš je dobra atmosfera, super smo se ono i uklopili i momci su mi baš lepo prihvatili. Nadamo se da ćemo to da prenesemo u još boljem smislu na teren, da će to da bude još lepše i bolje. Pa eto, i da će publika biti zadovoljni i svi u klubu i grad, pa eto, nadamo se da ćemo da uđemo u tu prvu ligu, ne znam. Daj Bože, dobro došao. Želim da tvoj prvi dolazak u Pirot bude u znaku pobeda. Hvala, navijat ćemo za tebe i neka je sa srećom. Hvala puno. Srećno. Hvala.